Kažu, u životu ne postoje pobede, već samo borbe. Ako nađete cilj za koji ćete da se borite, na dobrom ste putu da budete srećni. Biti srećan, moto je današnje emisije Magazin Srbija na vezi, poslednje u ovoj 2014. godini. Dobrodošli. Muzika i ples, njihov su recept za sreću. Rošar Band i Maja Leru Obradović i dva plesna para pokazali su šta njih čini srećnim. Milan Tepić i Dragana Bajić, Nikola Tepić i Anđela Lukić. A Merima Njegomir je ovu 2014. godinu, ako se ne varam, dočekala u porodilištu. Tačno. Imala je tu sreću da u prvim minutima ove godine dobije unuku i ni manje ni više pevala te noći dežurnom osoblju u porodilištu. Ivanova korita. Da, to mi je stvarno bila najlepša nova godina na najlepšem mogućem mestu. Prvo su meni doneli unuku Sonju na ruke i naravno da sam babica svima pevala Opilo na sinu, odnosno Ivanova korita, pa posle Opilo na sinu, ali svi smo pevali. A da bila to znači više pesama. Pa naravno. Dobro, osim muzike, opet možemo kažemo i porodice i mnogo toga još, šta vas još čini srećnim? Pa stvarno dobra pesma, dobra interpretacija, prijatelji, ljudi oko mene, koncerti, prosto
to je nekako neodvojivi deo mog života. Muzika, pesma i naravno porodica. Izvoli se. Hvala. Velike izazove u karijeri ove godine dobili su glumci Strahinja Blažić i Stefan Kapičić, tumačeći legende jugoslovenske košarke u filmu Bićemo prvaci sveta. Strahinji je pripala glavna uloga tumačeći lik Nebojše Popovića, koji je i pokrenuo košarkaški bum u bivšoj Jugoslaviji, a Stefan je dočarao lik svog oca Dragana Kapičića. Košarkaške asove koji su ne samo doneli prvu zlatnu medalju te davne 70. godine, nego i duh zajedništva, prijateljstva, poštovanja prema reprezentaciji.
Je li bilo teško sve to odglumiti, dočarati? Kome je bilo teže? Vama što glumite svog oca ili vama što tumačite opet glavnu ulogu, opet jednog od velikih asova iz tog vremena? Pa kako ne, velika je privilegija pre svega igrati Nebojšu Popovića, čoveka koji je, da kažem, ostavio temelj jugoslovenske košarke, bio vizionar i onako u pravom smislu te reči sportista. A sad kome je bilo teže, to... Da, svakome na svoj način, u suštini, kad se pogleda. Ja sam imao to i sreću s te strane da igram svog oca, to je prilika koja se dešava jednom u, ne znam, milion slučajeva, ali koliko god to meni je bila sreće i zadovoljstvo i čast, opet sam imao i bojazan kako će to prikazati, kako će otac moj reagovati na sve to. On mi je pomagao koliko je mogao, međutim, pravi rezultat ćemo vidjeti nakon premijere i vidjet ćemo njegovu reakciju. Sigurno, ali ja za početak verujem da je on zaista srećan što ste baš vi kao njegov sin u prilici da tumačite njega. Pa da, jako je srećan, presrećan je u suštini, a ovaj... Opet, meni to je bio nekako zadnji voz, obzirom da imam 36 godina, on ima ta 23 godine, tako da smo uspeli uz pomoć šminke i tako dalje, da se nekako približimo tome, ali ispalo je jako dobro. Što se same pripreme tiče, ja pretpostavljam da ste uživali, opet saznajući kako se živelo tih godina, obojica niste bili rođeni tada. Ne. I šta ste sve saznali, šta možete da kažete, ali su to bila neka lepa, srećna vremena? Evo, on kao još mlađi, ja sam ipak nekako i živeo u Jugoslaviji, ali on kao mlađi bi možda mogao da kaže šta je. Zaključio. Pa sigurno da je jako važno za ovaj film da promoviše neke prave vrednosti, onako, druženje, sport, sve nešto što je, jeli, lepo, neki optimizam. I nadam se da ćemo napraviti dobru stvar, da će film dobro komunicirati s publikom, a to kakav će ispasti, to ćemo da vidimo u februaru, za kad si planira premijera, Bože zdravlje. Pa da, snimali smo 4 mjeseca, to je otprilike okupljena onako all-star glumačka ekipa sa svih strana cele regije. Imamo hrvatske glumce koje glume, hrvatske košarkaše, hrvatske legende, onda Slovence, Makedonce. Tako da, kroz ovaj film smo nekako došli do tog nekog zajedništva koje je postojalo tada u to vreme Jugoslaviju u sportu. I nekako mislim da će ta energija, kao što je, na primjer, reprezentativcima donala zlatnu medalju, da će i nama doneti veliki uspjeh s ovim filmom. Jer smo se nekako i mi svi kao glumci zbližili u toj celoj priči i postali smo stvarno svi onako super prijatelji. Tako da mislim da rezultat neće izostati. Je li to onda neka možda vaša sreća u ovoj 2014. koja će se na svu sreću opet produžiti i u 2015. godini? Apsolutno. Da, sigurno da jeste. Velika čast i drago nam. I zadovoljstvo. E, ne mogu protiv srca svog. Namenski je napravljen muzički spot koji opet će na najbolji mogući način i prezentovati film koji će, eto, već početkom godine biti na ekranima. Pa da pogledamo zajedno i uživo. Večeras idem na kališ, možda te sretnem slučajno. Hladno je, a ja gorim, svoje snove bojim, bojom tvojih očiju.
Zadovoljstvo i sreću ima Danka Stojiljković dok peva izvorne narodne pesme, pa i nagrada Zlatna značka kulturno-prosvetne zajednice ove godine dospela u njene ruke. Čestitamo, Danka, najpre. Hvala lepo. Priznanje koje mi zaista puno znači, koje mi je dalo vetar u leđa i podstrek da nastavim da koračam putem kojim sam započela pre 20 i nešto godina. Dakle, sreća je najpre proučavati, a onda i pevati te divne, narodne, izvorne pesme. Tako je, sreća je verovati u ono što radiš, pre svega ljubav prema poslu kojim se baviš, biti iskren i voleti ono što radiš i uspeh je zagarantovan. Dobra pesma. Kad pesmom možete da kažete sve, onda je to prava stvar. Ti bih hteo pesmom da ti kažem, da. Svako od nas pevača pesmom mislim da može najbolje da iskaže svoju emociju. E, da čujemo šta ćete vi ovoga puta za sve nas ovde izvesti. Izvolite. Pimo, pimo ove noći i bez vina i bez čaša. Ova noć je samo naša. Mana, voleti te, možda ne bih smela. Hoću da te volim, ničeg se ne bojim. Mana, voleti te, možda ne bih smela. Pimo, pimo ove noći i bez vina i bez čaša. Ova noć je samo naša. Pimo, pimo ove noći i bez vina i bez čaša. Ej, ljubavi toči, toči. Ova noć je samo naša. Da li ću te opet u životu sresti? Ko zna da ću ikad tako biti srećna? Da li ću te opet u životu sresti? Pimo, pimo ove noći i bez vina i bez čaša. Ova
Kažu da je ovo vreme na kraju godine, vreme rezervisano za ljubav, živeli u teme, ali, boga mi, i za darivanje. A kada glumci pevaju najveće hitove, podsjećajući nas na zaboravljene pesme koje smo nekada voleli, onda je tu negde i Brod plovi za Beograd i Aljoša Vučković. Dobrodošli. Dobro veče. Ja se okrenem publici. Pozdravim publiku. Dobro veče. Tako je. Rekli ste živeli. Ja nisam, skoro da sam počeo da pijem iz mikrofona. Dakle, poslednji dani svake godine, koliko već? Već 19 godina. 19 godina, već. Rezervisani su za te divne, lepe, stare hitove koji su, eto, mnogi voleli. Pa sad, da li su divni to, obično možda prosudi publika koja je u sali Atelja 212, te tri večeri, u stvari četiri predstave u tri večeri, jer jedan dan se obično zbog velikog interesovanja publikuma cenjenog odigra još jedna popodnevna. Za one koji ranije idu na spavanje, onda oni moraju od 5 do 7, a ovi ozbiljniji od 8 do 10, 11, 12, pa neki put i pola 1. E sad, obzirom da je to samo ta tri dana, onda je interesovanje veliko, tako da imamo ove godine jednog čovjeka koji svih 19 godina dolazi. I dolazi ove godine sa čerkom koja ima 7 godina, to je priča koja će se obelodaniti, ali dobro, možda se ja malo ranije otkrio, a nije ni tajna. U krajnji slučaj, kad je Nova godina, onda je sve dobro. Zašto da nema? Nama baš to prije. Evo, u našoj emisiji otkrivate. Ja sam i našao i kuću i mesto. Ali čutat ćemo, evo, to je samo. I prijatelji su tu moji, hoću da otkrijem to, pa neka me kaza, nije važno. Eto, dolazi i da li on ima neko počasno mesto, s obzirom da... Ne znam, to su već detalji, gde će da sedi, s kim će da bude. Dolazim u čeliju, a to nije ni važno. Mislim, važno je to da se kaže da je ovo 19. godina jedna lepa manifestacija gde se mi glumci opustimo, mi sedimo na sceni, pijemo pravo piće, oni koji puše, puše, koji ne puše, mislim, to je sve kao izrežirano. A što ste protiv ovog našeg? Šta fali ovom našem piću? Pa ne pijem šardone, ja sam išao za crna vina, Stefan je popio, a sa tužeg stola neću da pijem. Tako, ne, hvala, hvala, sad ne mogu, sad moram, sad imam tremu zbog pevanja. Tako je, to ćemo posle, posle ćemo. Pa ništa, Aljoša, sve ste rekli, samo još da vas čujemo, izvolite. Ja to i očekujem. Izvolite. Hvala. Vrijeme neka stane, kad ovdje okupe se svi. Životu s neke druge strane, večeras stajat ćemo mi. Oh,
smo kad stari prijatelji dođu, nek ne nađu, nek ne nađu, nek ne nađu bol u srcu mom. A iz pevačkog studija muzičke produkcije Radio Televizije Srbije izašla je i Biljana Vasiljević. Biljana, šta je za vas sreća? Ljubav, znači i naravno, znači ljubav i muzika. Hvala. Hvala. Ono što gasi žeć, voli onog ko tebe voli i slušaj ono što te smiruje. Reči su velikog Sokrata, ali ih u životu uveliko primenjuje Oliver Njego. Da, sad sam ih zamenio za Dučićeve. Čovek, postoje tri načina čovek bude srećan u životu. To je da čita knjige, da putuje po svetu ili da menja žene. Ja sam se odlučio za onaj prvi i drugi način, a ovaj treći sam zaboravio u 42. godini kad sam se oženio. Aha, hoćete da kažete da sreću čine život, porodica i muzika?
Da, porodica, naročito ako je brojna porodica. Naročito ako je petočlana porodica. Evo ovde zavidim Merimi koja ima četvoro dece. Ja sam na tom putu, pa se nadam da ću je stići, ali evo, za sad ne kasnim, dosta malo sam u zakašnjenju. Dakle, sada vas je četvoro i na putu je pet. Peto, pa sad ćemo nešto da otpevamo. Nešto što podsjeća i na jubilarnu 100-godišnicu Prvog svetskog rata. Sjajno. Za klavirom, gospodin s kim ja 20 godina po svetu delim sreću, profesor genije, kako ga ja zovem, Nikola Rackov. Izvolite. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode. Pesma ova bude umesto blagoslova. Šta god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. Pa i kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. A rekoše neki, nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. I nije silan ko ima pušaka, već kolevki. Zato oni mudri nek se svađaju, a nama da Bog da da se rađaju. Nek ljubav nadjača i da ne bude plača osim dečijeg. Pa da će Bog da rodi zov i uzri glas, pa da bude i za konje i za nas. I kada svet saslavio, i kada školu pravio, i kada se u čudu čudom bavio, deca vam se rađala na mnoga jajeta. Amin. Kad tamo daleko vidim odžak si, staru šeljivu, rodnu njivu, vraćam se kući živ. A najboljih nema, odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode.
Miona Moskovljević je maturantkinja Treće Beogradske gimnazije, autor praktikuma za sreću, koga podjednako traže i tinejdžeri i njihovi roditelji. Zašto? Pa svi bi da budu srećni, kaže Miona. E sad, kako Miona pravi tvoji recepti za sreću? Koji bi bili? Evo za našu emisiju i naše gledalce pred Novu godinu. Ovako, ljudi svakog dana treba da biraju stvari koje će da ih čine srećnima i treba da vide sreću u malim svakodnevnim trenucima i jako je bitno da činimo jedni druge srećnima jer usrećujući druge vi praktično usrećujete i sebe. Sjajno. Ajte molim vas jedan veliki aplauz jer vidim da svi hoćete. Dakle, Miona nas uči da budemo srećni. Sad znamo svi koliko i tinejdžeri su nezadovoljni u tim nekim svojim godinama. Sve im nešto smeta, a nije baš da je tako. I jedna od njih si ti i kažeš nam ne, evo ovako. Kako je, evo jedan, za jedan dan, šta bi ti rekla ljudima? Šta treba da urade da ih čine, da i taj dan da lepo provedu i da budu srećni? Pa, treba da provode vrijeme sa prijateljima i porodicom. Treba da rade nešto što im pričinjava zadovoljstvo. Makar da to bilo i gledanje TV ili čitanje neke knjige. I da odrede, kako ti voliš da kažeš, tri stvari koje će ih tog dana činiti srećnim. Da se vide recimo sa prijateljicom, da urade nešto što opet vole, je li tako? Da, i također da se potrude da učine nekoga srećnim, da nekome ulepšaju dan. A ono što će tebe činiti srećnom u budućnosti, kratko, osim studiranja psihologije, znamo da si to već namerila. Mene će definitivno činiti srećnom da pomognem što više ljudi da pronađu svoj put ka sreći i da što više ljudi bude srećno. I već je krenula tu misiju. Svaka čast. Bravo. Hvala. A koliko tek frizure čine žene srećnim, to je posebna priča. A evo i nekih odličnih predloga za svečane prilike koje je specijalno za našu emisiju. Gledao se pripremila naša gošća Valentina Prostran, Ruskinja po poreklu, a sada boga mi i srpska snajka. Hvala vam na svemu ovome što ste uradili za našu emisiju. Devojke su spremne. Da, devojke su spremni. Ja ovom prilikom hoću da pozdravljam gledalce i sve goste u ovoj studiji. I evo ovo moj predlog za novu godinu. Imamo jako lepe modele. Od njih se Konstanca koji pravi model, Mila koja je sad izašla, Veronika i jedna Magdalena, devojčica. To su frizure za sve prilike, za novu godinu, za fancy frizure, za komercijalne, ko vole malo klasiku. Tako da mislim da će gledalcima dopasti i izabraće svoj deo u ovojma lepim frizurama. Osim toga, htjela bih da naglasim da ove godine imam čast i zadovoljstvo da postanem, osim toga što sam trener u klubu frizera Beograd, da je postala sam trener u klubu frizera Crne Gore i u klubu Zoran. Lepo. Lepo. Mnogo je pehara u vašem frizerskom salonu, to smo primetili. Na mnoga takmičenja ste išli. Ovdje je jedna devojka koja je osvojila nedavno prvo mesto. Upravo je vidimo na ekranu, ona je sad i model. Ona je Magdalena koja je osvojila prvo mesto u kategoriji dugo podignuta punđa u juniorima. I mene sreće i zadovoljstvo da ja uvijek mogu svih koje spremam da su uvijek trude se, teško trude se, ali postignu dobre rezultate. Dobro, a kažete vi nama koliko je teško napraviti ovako jednu frizuru? Pa znate, onaj koja mnogo radi, nije teško. Mi smo evo potrudili se danas da vam ove prelepe frizure pokažem. A htjela sam da je podsjetim da je ove godine Klub frizera Beograd doživio 90 godina postojanja. Svog postojanja, svaka čast. I vi ste jedan od njihovih veoma aktivnih članova.
S tim u vezi jedna divna knjiga koju opet vaše kolege frizeri vrlo često koriste, jer je tu jedan praktikum na neki način kako napraviti sve ove frizure. Pa ko ne zna može da to pronađe i vidi. Hvala da ste to spomenuli, jer stvarno ja jedina koja je izdala dugu podignutu kosu za punđe, profesionalna knjiga za samo frizere koji želi da nauči dugu kosu praviti. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Dobru frizuru mora da prati i dobro odabrana toaleta, pa smo kreatorku Anu Leković iz Mone zamolili da za naše gledalce pripremi nekoliko kombinacija koje će moći i devojke rado da ponesu, kako manekenke ovde u našem studiju, tako i one ma gde izašle. Jel' tako? Tih ovih svečanih dana bit će ih, Boga mi, dosta. Pa upravo praznici su pred nama, veliki praznici. To su dani darivanja kada želimo svojim dragim i prijateljima i ukućanima da nešto poklonimo. Tako da ovde su predlozi naravno i za vas lično, a i za nekoga ko vam je jako drag, za naše gledalce. A znate da nas gledaju širom sveta, od Amerike do Australije, da ne pričam u regionu, u Evropi i ostalo. Pa lepo je to čuti. I u Srbiji svakako. Lepo je to čuti, nadam se da će biti zadovoljni. Naši manekeni pokazuju, kao što vidite, odevne kombinacije koje se mogu nositi u svečanostima kao što je Nova godina, kao što je Božić. Naravno, to ima više namensku sve upotrebu. One će kasnije skinuti kaputiće svoje i vidjet će se šta je sve to na njima. Kao što vidite, delo je svedeno, a sve je raskošno jer u kombinaciji sa detaljima kao što su ogrlice, narukvice, elegantne tašne, to delo je vrlo luksuzno, ženstveno i mislim da zadovoljava svačiji ukus. Ali ne mogu da ne spomenem ove godine da je 25 godina jubilej modne kuće Mona, gde zaista je Mona imala veličanstvenu reviju u Narodnom pozorištu, gde je bilo puno zvanica. Srpski brend koji je opstao već toliko godine. Tako je, ja mislim, najveći brend koji je i društveno odgovoran i organizovan i mislim jedna firma divna, trajanje govori naravno i borba na tržištu jer su prisutni svi brendovi danas svetski, ali mi opstajemo zato što izuzetno mnogo se poklanja pažnje radu. A volio si u regionu. Naravno, naravno i mi negujemo i poštujemo naše mušterije. Znate, izlazimo u susret na svaki način. Htela bih da spomenem, kao što vidite, sad se devojke skidaju. To su večernje toalete na njima koje imaju više namensku upotrebu. A vidite vi pažljivo ove kamermane naše i ostale delove ekipe kako tek sad pažljivo prate sve što se dešava na sceni? Pa kad vide lepe devojke, normalno da treba da prate. Ne, mislim da smatraju da su imale do sada višak garderobe. Pa normalno, ali pazite, pošto smo u zimskom periodu, logično je kad se izađe van da treba nešto ogrnuti. To su gunde, kaputi i muška i ženska linija je naravno snabdevena takvim artiklima, ali kad se devojke skinu, na njima možete vidjeti svečane komade koji zaista deluju lepo i svaka žena se može osjećati u njima zaista ženstveno i sigurno u sebe, što je važno. Sve je upotpunjeno tašnama koje, naravno, Mona je već poznata na našem tržištu po tašnama. Pa i vi kao kreator. Hvala. Jednostavno, trudimo se u svakom segmentu da izađemo u susret našim mušterijama. Sve je podređeno našim mušterijama, kao što sam rekla, a mislim da bi bilo dobro da se ode u naše prodavnice, tek onda čovek može da vidi šta je to što mi nudimo. Jer ovo je na neki način jedna moja vizija, moj izbor, da, a to ne znači da ne mogu naići u našim prodavnicama na mnogo stvari koje će im se dopasti. Hvala vam, Ana. Hvala vama.
I tako, poštovani gledalci, dođosmo mi do samog kraja. Ovo je emisija u 2014. godini. Pripala je i Zlatna značka Kulturno-prosvetne zajednice Srbije, značajno nacionalno priznanje, na koje smo veoma ponosni. Kao prvi među jednakima, ja mogu da vam obećam da ćemo u 2015. biti još bolji. To i očekujete. Živeli i srećno. Doviđenja u novoj 2015. godini. Za sam kraj, Rošer Band, još jednom, živo za nas. I živeli.